biseri. Vaš domaćin Vanja Bulić. Dobro večer, poštovani gledalci. Večerašnji gost, profesor dr. Svetozar Radišić, već je bio pre nekoliko nedelja u emisiji Biseri, a vi ste na svojim pismima i kroz telefonske razgovore naterali da ga pozovem još jednom. Svetozar, izvoli. Kažu oni koji su mi se javili da mi je najinteresantnije bilo to što ti sa naučnim mirom govoriš o nekim stvarima koje su na neki način možda i onostrane, jer su naučili da o tome pričaju oni koji pojma nemaju ili su obrazili da nešto znaju. Da li je zaista tako? Pa mislim da jeste. U suštini je tako jer to su neispitane oblasti. Ljudi ne shvataju da je metafizika oblast koju treba istražiti i kada je nešto istraženo u oblasti metafizike da tek tada prelazi u fiziku. A šta je magija? Metafizika? A magija je u suštini još uvek metafizika. Izvoli, da mi pričamo sledeće, ili tako? Sada, ajde, magija je suštini metafizika. Po suštini je metafizika iz prostog razloga što je to neistraženo područje. Mnogo toga što mi podrazumemo da je magija nije uopšte magija. Nego je samo naše neznanje o procesima koji postoje već u kosmosu i nekim mogućnostima koje ima i ljudski rod. Kojih je svestan ili nesvestan? Neznanje o funkcionisanju kosmosa, neznanje o funkcionisanju ljudskog organizma, mogućnostima koje poseduje čovek. I kada neko govori o parapsihologiji, on u stvari čini krivo i nauci i metafizici. Iz prostog razloga što parapsihologija je nepoznata psihologija. Kada se istraže fenomeni koji su nabrojani u parapsihologiji, kao što je telekineza ili prekognicija ili mogućnost viđenja na daljinu. Da neko ne pomisli da opsujemo nešto, što znači ove dva izraza? To su, recimo, pomeranje kreta, predmeta u prostoru voljom čoveka ili viđenje na daljinu ili teleportacija, znači da čovek može da se premesti u neki drugi prostor i da se vrati nazad ili da mu se duša premesti. Kao što je radio Nikola Tesla kada je govorio o tome da kada je dolazio na neke prostore, on je već tu bio. A to se može dogoditi nama u snu, da nam se čini da smo otputovali neko prostor. I ubedimo sebe, možda smo bili tamo, ne? I kada dođemo na taj prostor, bude nam to potpuno poznato, ili kako kažu, već viđeno. Dobro, pošto ću ja sad da postavim glavnu temu današnje misli. Ti si napravio knjigu Magija, ali si je tako sjajno dizajnerski odradio, sad više ne znam, Mag i ti ili Magija i ja, to je igra. A u svemu je priča o jednom pukovniku, dakle nekome ko se bavi doktrinom ratovanja. Da, ovde je i u naslovu je neobično predstavljena magija. Mag i ja sam napisao namerno zato što pišem o magiji, a pritom sam naspram nje. Nisam u tom, nego mag je naspram mene. I ja te magove ili ljude koji su stvarno magičari, a i one koji misle da su magičari, istražujem. To je ono što i želim da narod sazna. Otkud vojno lice u toj priči? Pa vojno lice u toj priči iz prostog razloga je vrlo pristojno i na prirodan način stiglo. Zato što mi u vojsci istražujemo fenomene ratovanja. I pošto je potpuno sigurno da su se ratovi pomerili iz fizičke sfere u neke druge sfere, a između ostalog mi zovemo magijski rat, informatički rat, informacijni rat. Znači rat informacijama ne mora da bude područje koje istražuje i vojska, zato što mora da brani. Zato što je magija zasnovana na informacijama. Vi, ako naučno istražite na informacijama, dezinformacija je isto informacija. Dakle, kada neko naučno posmatra kosmos kompletan, to je jako važno, tu su fundamenti, znači tu je osnova i magijskih i svih ostalih fenomena na planeti i svih odnosa među ljudima. Kada izučava, onda treba da zna da je po jednoj od možda najboljih podela magija vezana za informaciju, zato što informacija je jedna od tri elementa. Mi možemo da kažemo da se kosmos sastoji od energije, materije i informacije i da ne postoji ništa četvrto. Ili ima i koji tvrde da postoje samo dva elementa, da je to samo materija i informacija. A da je materija energijom uobličena energija. Što znači, materija i energija su jedno isto. Tako nas gledao se kaže, ajde da titlujemo ovo, mi ne razumemo.
Pa da vam kažem, znači ako mi ne znamo dovoljno o energijama, onda moramo da nam izgleda mistično. Ili da pitamo onoga ko zna. Mistično područje energije. Ne, treba da govorimo baš o tome da najnovija naučna istraživanja i oni naučnici koji su u samom vrhu danas i po tome koliko su poznati, kao što je recimo osnivač integralne medicine Edward Taube, on je rekao svojim kolegama, ako ne razumete da je bolest u stvari nedostatak ili izobličena ili deformisana energija u ćeliji, onda niste se dobro postavili prema čoveku i prema bolestima. Prema tome, mi moramo da shvatimo da u svetu postoje energije i da te energije utiču na sve oko nas i da utiču na nas, da one protiču kroz nas. A zašto je sad tu važna informacija? Zato što materije i čestice materije, znači svi oblici oko nas, sadrže energiju. I energija se pronosi kroz njih i energija prožima kompletan kosmos. Tako da prožima i nas. Šta je suština magije? To je u stvari uticaj, i to nameran uticaj, na biohemijske procese, na energetske procese, ako čoveka, osim toga na bioenergiju i na energiju čoveka, i na njegovu dušu, odnosno na svest, na njegov um, na mentalni sklop i na duh. Na tome, magijski je moguće uticati i na biljke, i na životinje. Je li to ono kad pevamo biljkama, kao lepše će da rastu? To je to, naravno. To je jedna vrsta. Mi to tako... Kogod ne želi da shvati suštinu tog odnosa ljudi i biljaka, recimo, on će to reći da je to magija. Zato što to ne razume. A sad je ovo reći. Kad se pomene magija, si uglavnom misle na prostija društva. Ne na visoko razvijena društva. Ne, pa u tom jeste još jedno neznanje. Dakle, savremeno društvo ima više mogućnosti za magiju nego prosto društvo. I za zloupotrebu magije, tako? Za upotrebu magije, ne samo zloupotrebu. Mislimo da je to zloupotreba. A ne, kad govorimo o ratu, imamo da zloupotreba. A magija smo mi nazvali, znači, uticaj, ja sam rekao šta je magija. Dakle, to je uticaj na energije. Ako mi kažemo da je to samo stvar primitivnih društava, činjenica da kada govorimo o magiji, mi uzimamo primere iz tih društva i ono pomeri se s mesta što smo govorili. Dobro, pa vodu, magiju, pa... Pa ono kad neko pljune, kaže, kad pljune, onda pljuvačka deluje na taj način, pa pljune čak i na svog novorođenče. Da, da, to da ga majka ne urekne. Da, ili zaveže nešto oko ruke, ili kada vidi sveštenika, uhvati se za dugme, ili kad vidi odžičara, ide da mu otkine nešto toga ili vodi računa na koju nogu je ustao, sve je to magija. Čekaj, moramo se vratiti na sveštenik i dugme. To je bila magija jednog crvenog društva, tako? To je magija. To je uticaj informacijama na svest ljudi. Znači, isto je... Zašto je u svetu magije? Pa zato što mi mislimo da ćemo time nešto da uradimo. Ti ljudi koji su to radili, nesvesni šta to znači, su bili praktično zloupotrebljeni i koristili su magijsku... Uvučeni u priču o magiji o kojoj mi govorimo. Zato što bi to moralo da ima smisla to što čovjek radi. Ako se neko pomera s mesta, to mora da ima smisla. Šta je osnovni problem? Pa neistraženost. Kad bi neko istražio magiju i sve te fenomene o kojima mi pričamo, kad to ne bi bilo tako periferno za nas, kad ne bi bilo mi toliko daleko od toga, onda ne bi bilo toliko mističnog. Jednostavno bi trebalo da postoje institucije, neki institut koji će da kaže da to pomeri se s mesta ništa ne znači. To što se drži za dugme ništa ne znači. A čekaj, koga bi spasili? Šta bi učinili ti? Učinili bi racionalniji pristup životu, znali bi bolje da mislimo, posvetili bi te svoje misli kad već mislimo nekim stvarima. Veruj sebi, a ne nečemu sa strane, ili tako? Ne, nemoj da veruješ u ono što je nepostojeće i što ništa ne izaziva. Ali je činjenica da mnoge stvari koje mi nismo opet istražili zaista utiču na čoveka. A zašto utiču? Pa zato što je čovek takav kakav jeste. On ima, recimo, svoju osobinu sugestibilnosti. I možete na čoveka da utičete tako, pa on je sugestivna osoba. Ako imate čuveni placebo efekt u medicini, date mu lek, i ako mu kažete da je to taj pravi lek za njega... A da li ste mu bolnicu u stvari? On će se izlačiti. Da li ste mu neku substancu koja neće biti štetna za njega?
on će biti izlečen ako veruje da, da mu taj lek koristi. Što znači da je taj čovjek koji je dao lek uticao na njegovu sugestibilnost, znači uticao je na njegovu psihu. I onda psiha radi dalje posao. Ona psiha je znači komponenta duše koja utiče i na sobstveno telo i može da ga izleči i zato mnogi iselitelji, taj termin ne koriste naučnici i ne koriste medicinari, kažu obično ja ti pomažem da se izlečiš. I on njemu nešto kaže. Evo imate sad recimo jednog naučnika ruskog koji se zove Grigorij Sitin, koji leče ljude pomoću teksta. Kako? On jednostavno svaku bolest napisuje neki tekst za tu bolest. Dobro. I da pacijentu koji kaže ja bolim od toga, on mu da tekst i on čita tekst. Dobro. I to zaista izgleda mistično. On čita tekst i pošto misli da je Grigorij izlečio već više, procenat izlečenja više od 80% ljudi, on veruje u stvari Sitinu da može kad to pročita da se izleče. On u stvari posle pokreće mehanizam u organizmu. Znači mislima, kad je pročito, to su misli, ovo su zabeležene misli. On kad razmišlja, praktično preko psihe utiče na sobstveni organizam. Sugestija, i zato postoji recimo knjiga Moć podsvesti od Josepha Murphya gde on sugeriše pozitivne misli i kaže da smo mi podsvesno umreženi i govorite stalno pozitivno. Recite ja sam zdrav, nemojte govoriti ja sam bolestan. Ako vas neko pita kako ste, nemojte reći da ste bolesni i početi da se jadete i da pričate šta se. Svakog dana, svakog pogleda. Nego kažete ja sam zdrav. Ne, ako kažete da ste zdrav, vaša psiha, podsvest, će reagovati tako što će raditi na tome da, ste, da ozdravite. Ona će regulisati vaš sistem. Radit će na energiju sistemu. Ja mislim da je to vrlo blisko istini. Dakle, to samo treba potvrditi. Naravno, to nije on jedini napisao. To govori i Larisa Fotina, koja je napisala knjigu Lora. To je jedna od najčuvenijih knjiga. Dolazi često ovdje kod nas u Beogradu, u Ruski dom. I ona je istraživala na osnovu najzdravijih ljudi, znači na osnovu kosmonauta, zašto su oni zdravi. Nije istraživala bolesnike i zaključila je da se mislima može izlečiti organizam i jednostavno napisala sve procedure oko toga i samo trebate da se raspitate koja je uspešnost njenih metoda, a ona je ogromna. Davido, ti si u svojoj knjizi pomenuo istraživanje u Americi da 31.000 ispitanika o tome odnos prema medicini, prema doktoru. Da. To je nevjerojatno 21%, čini mi se da se samo obraćaju, veruju u medicinu, odlaze kod lekara, a svi odlaze neke ili alternativne oblike, pa čak i magijska delova. Ja pokušam upravo to da uradim, da ljudi ne mistifikuju ni alternativnu medicinu, ni medicinu. Dakle, mi bi sad govorili, ako bi to tako, a to jeste tako, znači po anketi, jel? Onda bi mi govorili o protiv medicine, što bi bilo potpuno pogrešno. A zato sam... Dakle, potpuno je pogrešno. Ali je činjenica da, znači, sve ljudi manje veruju u medicinu i priklanjuju se nekim drugim rješenjima zato što im se događalo da ono što ne može da reši neko iz medicine da ili recimo odstrani neki organ iz organizma, a potpuno je bezbožno, kako kažu ovi ljudi koji veruju Boga, da vi izvadite iz čovjeka onaj organ koji njemu pripada, jer ga ne bi imao da je nepotreban. Dakle, čovjek može biti samo sa tim organom kompletan. Problem je u tome što smo mi narušili taj organizam i taj organ doveli u takvo stanje. E sad je pitanje, pošto postoje ljudi koji su uspeli da izleče, ne medicinskim načinom, neki drugi način, i to su ljudi videli i saučesnici su u tome, kao što je ono, ako znate, da i sad ima na Filipinima operacija bez otvaranja organizma, da to rade već stotinama godina u Indoneziji, pošto su to vidjeli, pošto je to kamerama zapisano, pošto su takve informacije došle do ljudi, onda oni tako razmišljaju. Što ja da idem pod nož kad može neko da mi materializuje organ unutra? Bilo je i ovdje na ovom prostoru ponuda, ja mislim da supruga od Nikole Čurka je ponudila da snime svakog bolesnika koji je beznadežan slučaj, znači koji medicinari smatraju beznadežan. I da ga daju njemu da radi. I da ga snime na skener, da daju toj osobi
da leči i da ponovo snime i da vide da mogu bez nadežnih slučajeva da se izleče nekim drugim metodima. Ne, to ne dozvoljavaju. Znači, ljudi iz medicine tako... A kako objašnjaš ovo? Da se pojavi lekar i neki mag, beli ili crni, neću da govorim. Dobro, isto je stvari da bude jedan na televiziji, sutra na drugi, da će lekara gledati mnogo, mnogo manje ljudi. Zašto je tu pitanje atraktivnosti? Više nije... Ali atraktivnost ili verovanje u... To je verovanje u informacije. Opet, znači, pitanje je šta se plasira. I uvek postoje neke atraktivnije stvari i manje atraktivne. Ono što vi poznajete, to nije tako atraktivno. I mislim da, recimo, ovo što ja sad pričam, će biti mnogim atraktivnim zato što to nisu nikad čuli. I žele da saznaju što više. Znatiželjna ljudska je jedna od osobina koja je važna za to. Prema tome, oni znaju šta će im ponuditi doktor, znaju kako funkcioniše sistem, znaju da, recimo, da su negde u državi u kojoj nema dovoljno novaca za lečenje, da oni imaju jako velike problema kako da budu u tom prioritetu, negde ljudi vremenski zakasne da se izleče ili stradaju zbog toga što im je zakazano za 3 meseca jer ne mogu stići do lekara i onda traže neko drugo rješenje. Oni umeđu vremenu moraju, oni su svesni da im je neki rođak toliko smrtno ugrožen, a da mu je zakazao lekar za 6 meseci, recimo, neko snimanje. I onda u tih 6 meseci nešto rade. I onda je tu i Aloja i tu su razne firme koje prodaju hemijske substancije, sve to i... Ali mimo firme i ovi koji... A ti koji nešto bajaju, to je isto pitanje šta o njima da mislite. Mnogo ljudi među njima su klasični šarlatani, ali ono što je najvažnije... Čekaj, ti znači ostavljaš mnogo od njih. Mnogo, znači veći procenat. Veći procenat je sigurno ti koji su šarlatani, ali šta oni u stvari upotrebljavaju, opet neću da kažem da upotrebljaju. Oni upotrebljaju osobinu sugestibilnosti. Dakle, kad čovjeku kažu... Nešto je osnovna magija. Kad kažu, to jeste magija, ali samo zato što je neistraženo. Magija je u tom smislu što kad neko nekom kaže ovo će te izlečiti i on u to veruje, on će biti izlečen jer će pokrenuti onaj mehanizam o kome se govori. Vrlo važno shvatiti 2 stvari kada se govori o magiji. Da postoji, ali to je naučno dokaz ono što ja govorim, postoje podsvest i postoji veza podsvesti. To je... Veza podsvesti, to znači svih nas, mi smo vezani energetski. Mi smo povezani, oni ljudi koji su se jednom sreli u životu, oni su već u vezi, energetskoj vezi, i to ne raskidivo je. Nikad više nisu van veza. Ali to je vulgarno objašnjenje, upravo ovako da bi me neko razumeo. Mnogo mističnije od toga je naučno objašnjenje. Mističnije naučno objašnjenje. Svaka čestica u kosmosu je u neprestanoj vezi. To je naučno. Recimo, Alan Aspect dokazuje da je kosmos hologram, to i David Bohm isto tvrdi. Dakle, ako je to hologram, 2 čestice, oni su eksperimentalno dokazivali. Zagreli su jedan tanjer sa 2 otvora. Hologram znači šta je vama, onako ne zna, hologram je šta? Hologram je u stvari jedna slika koja se stvara pomoću svetlosnih efekata ili laserskim zracima. Ona je trodimenzionalna i može da se snimi sa svih strana. Znači, takva slika, oni tvrde da je mnogo onih objekata u kosmosu koje mi mislimo da su stvarna tela, da su to verovatno hologrami, zato što dolazi do prelamanja svetlosti. To su praktično virtualni svet koji mi vidimo kao materijalno, jer je sve praktično u kosmosu, opet se vraćamo energija, materija, informacija. Ali kad čovek tebe sluša pažljivo, mi živimo isto u virtualnom svetu, mada mislimo da je stvarno. I oni tvrde da je virtualni svet. Da. Dakle, i naučnici, deo savremenih naučnika koji ozbiljno razmišlja o tome šta znači ta kombinacija materije, informacija i energija, je u stvari jedna virtualna stvarnost. Tako i definišu sve. Interesantno, priča iz posljednjeg rata, veza crkve i magije. Da li ona postoji? Veza crkve i magije? Da. Pa, i koliko crkva koristi nešto što je... Da se nešto razumemo, svaki ritual utiče na svest ljudi. Dobro. To je nesporno. Kad mi govorimo o magiji, moramo opet da kažemo, oni koji govore o magiji, oni je deli na crnu i belu magiju. Da. Ovdje bi mi onda došli u tu priču da kažemo, recimo ako hoćemo da zaštitimo crkvu, da kažemo da je to bela magija, da je crna magija ono što nije. Ajde u nekoliko reči crna magija. Ali je vrlo važno shvatiti ovo. Znači, u svim crkvama, sve da bi, kad bi to bila bela magija, znači, ali magija
u hrišćanstvu se smatra zaista u svakom obliku da je negativna i da niko u crkvi ne primenjuje magiju. Ali kad smo definisali magiju kao uticaj na svest ljudi, onda ne možemo kažemo da svaki obred, bez obzira šta se koristi u njemu, znači, utiče na sva naša čula, na čulo vida, čulo sluha, dodir, sve će to naći u svakom obredu. Dakle, to bi moglo da se podvede pod magiju. Najvažnije je u celoj toj priči da li je u prilog dobra ili zla. Dakle, jako je to važno. Zavisi šta je za nekoga je dobro, za drugog je zlo. Da li je dobro? Pa to izgleda tako relativno, međutim nije relativno. Apsolutno nije relativno, jer različite crkve različite stvari zagovaraju. Ne možete vi recimo jedan svetosavski pristup da poredite sa, na primjer, sa džihadom ili sa onim što radimo s mojami. Džihad je kada zlopotreba vere. Kad pokrste, da pokrste druge ljude, da ih prime u svoju veru, da ne biraju sredstva, da primaju ako je njegova volja. Da preuzmu druge. Ali se utiče na volju, to mi jeste što. Znači, to se kaže da je njegova volja. Pa kakva je volja bila, recimo, svih ljudi koji su prešli iz srpskog roda u hrvatski rod? Oni nisu voljom. Nisu prešli, oni su samo uzeli veru. Pokrstili su se. Pokrstili su se, ali su izjednačili naciju i veru. Pa došli do toga preko informacija. Tako što im je neko ili zapretio, što je isto informacija, ili je izvršio neku vrstu pritiska, ili ga je ubedio da to uradi. Kad je prešao si u drugu veru, piši se da si druge nacije, ili tako? On ispade da je druge nacije, a u stvari neko bi rekao da je to pokršteni Srbin. Ako bi išao do kraja, do toga, ne može da neko izgubi svoje poreklo time što je promenio veru. On je to što jeste, samo što ima neke druge informacije i nečemu drugo se prilagodilo. Nažalost, ovo je suviše široka tema i odavde su mislili ako su prešli. Ja hoću da kažem da je jako važno to da neko ne oblati crkvu na taj način što je izjednačio sve pristupe. A sad mi objasni, velikodostojnik katoličke crkve, Don, mislim da je Kačun koji ima, je li tako? Da. Je rekao da je bolest Tuđmanova plod magije. Čak je naveo i gde se to događalo, dakle postoji grupa koja ga je magijskim sredstvima dovela do teške bolesti i na kraju do smrti. Kako to objašnjaš? Objašnjam tako što su opet posredite, prvo je pitanje da li on to tako zaista misli. I zašto je napisao? Da li je to on, da, ja sam citirao ono što je on rekao. Da li on to misli? Da li mu je neko rekao da to kaže? Da li je to iskorišćeno u političke svrhe? Da li on zna zaista da postoji negde neka grupa ili bilo ko koje utisu? Da li su to grupe njihovih kojima on nije odgovarao ili su to neki drugi? Dakle, to je potpuno mistifikovan izraz i iskaz jednog čovjeka koji je praktično dalje mistifikovao stvar. Kako neko iz crkve može tako da kaže nešto? Ako kada crkva negira postojanje magije, tako? Pa ona negira, ali mi očigledno ne govorimo o istim crkvama. A sad je ovo interesantno, dobro, kad su već spomenuli gospodina, on je sekretar, kako, kancelarije koja je vezana za jednu vojnu ustanovu, ili sam ja to loše razumio? Otkud to crkva i... Dobro ste razumeli, zato što mnogi ljudi kod nas ne znaju da Zapad ima u svojim jedinicama sveštenike. Mi smo isto u ovoj proceduri u kojoj pokušavamo da uđemo u partnerstvo za mir, pokrenuli proceduru da se uvedu sveštenici i u našu vojsku. Oni imaju sveštenike. Za razliku od nas, Vatikan ima kao država i vojnu doktrinu, kašalinsku vojnu doktrinu. Čak imaju redove koji su po vojnom ustrojstvu. Imaju potpuno procedure vojne i u sveštenstvu, a isto tako i sveštenici prisustuju svim vojnim, ajde da kažem i vojnim paradama i potpuno su u sprezi sa vojskom. Dakle, katolička vera je na neki način zaista i militantna jer ima i vojnu doktrinu, a mi toga nismo svesni, odnosno naši o tome ne istražaju. Ja sam stalno pokušavao da ljudima koji se bave istraživanjima odbranbenog sistema i naše strategije odbrane, da uvedu i to praćenje aktivnosti Vatikana iz prostog razloga što od deobe 1054. godine do ovog vremena je mnogo ljudi iz ovog roda prešlo u drugi rod i pritom je to urađeno
i uz pomoć crkve. I pošto kod nas nema ni u Ministarstvu odbrane takvo odelenje, ni odsek, ni referat, a ne postoji ni u Ministarstvu inostranih poslova, ni u jednom drugom ministarstvu, onda je potpuno normalno da preuzimanje duša obavi zainteresovana strana, u ovom slučaju Rima, da mi to i ne primećujemo i da o tome ne vodimo računa i to će nam se događati dalje. Ovako, široko je polje, bi volio bar da ga napomenem. Dakle, masovna kultura i magija. Imamo najgledanije filmove u poslednje vreme su, zna se koje su, Harry Potter, ili tako. Onda imamo koliko je magija kroz strip prisutna, kroz muziku. Na koji način se opet upotrebljava, a ja kažem zlopotrebljati, kažeš i to je upotreba, ili tako? Da. To je samo zato što smo se odredili da li je dobro ili zlo. Kako bi jašnje su Harry Pottera i... Pa ja mislim da je Harry Potter, kako to i kaže gospodin Dimitrijević, čisto satanistička serija filmova. I mislim da iz one glave iz koje je izašao taj naum, koji je isto na neki način pod pseudonimom Alistaira Crowleya, osnivača satanističke sekte, dobro? Satanističke crkve. Dakle, da je taj ceo serijal vrlo opasan iz aspekta duhovnosti, upravo uticaje na dušu i na duh ljudi. Ali nije samo taj film zanimljiv. Spomenuli ste muziku. Postoje firme koje ugrađuju muziku satanističke poruke. Koje ugrađuju tako... Možeš primjer nekim? Pa ima, recimo, rock'n'roll je deo pesama iz rock'n'rolla direktno sa porukama koje su ugrađene u takozvanu 25. sliku. Ja moram sad i to da objašnjam. Dobro, to je. Šta je važno? Postoji, recimo, pesma Hotel California, koju volim i ja da... Eagles, tako? Da, izuzetno. Izuzetno kvalitetna. I sami satanisti se hvale sa tim. Oni vas pozivaju i tekstom da se priključite u taj hotel iz koga više nikad nećete izaći. Oni i kažu da nikad nećete izaći. To nikakve veze nema ni sa zdravim razumom, a kamoli sa... Mislim da je namera bila grupe da to uradi ili ne? Pa namere, oni nose i simbole satanističke na sebe. Sve, kompletno. Ja mislim da ste vi imali jednu sjajnu emisiju baš o muzici i zloupotrebi muzike, gde je bilo jako mnogo primjera kako se muzika zloupotrebljava. Ali pazite, kad sam spomenuo 25. sliku, moram da kažem da je istražen ljudski mozak u dovoljnoj meri, ne sasvim, ali da se zna tačno kako on funkcioniše, kako leva, kako desna hemisfera mozga, koliki je kapacitet naših opažanja, šta možemo primiti u jedinici vremena. I onda se dogodilo, recimo, to je napisao ekonomist, da je Al Gore izgubio trku sa Georgeom Bushom tako što je u takozvanoj 25. slici pisalo da je on lažo. Znači, kad je bio Al Gore na ekranu i kad su njega snimili, on je nešto govorio. U 25. slici je bilo da je on lažov. A šta to znači 25. 24 slike mi možemo primiti. To je likovim kapacitet. 25. idu u podsvest. Možemo u svest 24, 25. u podsvest. U dužini koja je to ideja? Mislim da je to jedna 16-tinka sekunde. Dakle, ako znaju tačno kako to funkcioniše, znači on je iza sebe imao da je lažao i to je bilo u podsvesti ljudi. Oni su njega gledali i svi su mislili da on laže. To je iz... Tako je Coca-Cola radila reklame. To je isto. Coca-Cola je, jedan film je bio garniran reklamama Coca-Cola, isto u 25. slici i svi ljudi posle tog filma su otišli da piju Coca-Cola. No, kada govorimo o tome, dakle, zaista tehničke mogućnosti za zloupotrebe su i na ovaj način perfidan, moguće, ali su i direktne. Evo, imate recimo bilborde po gradu na kome piše mislite o tome. Vi kad gledate bilbord nemate pojma o čemu da mislite. Pa nema, imate neki grad, onako kroki grada, imate neku pticu, možda je kondor ili orao.